sa čim se suočavamo i na koji način možemo da odredimo državne prioritete, odnosno na koji način možemo da rešimo naslage prošlosti. Suočavamo li se stvarno sa strukturalnim problemima ili i dalje situaciono rešavamo isključivo goruća pitanja? Jesmo li izvukli pouke iz naše prošlosti ili se i dalje iznenađujemo određenim procesima? Šta očekujemo od nove vlade Srbije i u kojoj meri su očekivanja realna? Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo su neka od pitanja. Neću dužiti sa uvodom. Biće pokrenuto još mnoga pitanja u emisiji. Krećem sa predstavljanjem gostiju. Naš uvaženi kolega Kristijan Vijeršuc, dopisnik ORF-a iz Beograda, iz jugoistočne Evrope, dugo iz Ukrajine. I hvala što ste večeras naš gost. Hvala što ste meni pozvali. Dobroveče. Naš prijatelj Gorčin Stojanović, reditelj. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Momčilo Pavlović, direktor Instituta za savremenu istoriju. Dobroveče. Dobroveče. I profesor doktor Milan Parivodić, profesor na Fakultetu Ujedinjenih nacija, tako? To tako je. Dobro. I usput advokat, je li tako? Tako je. Dobroveče svima. Kristijan, krećemo od vas. Dugo pratite naše prilike. Dugo gledate sve što se dešava na ovim prostorima. Znam da ste pratili ekspoze, izveštavali o tome. Kada biste vi sada izdvojili ključne tačke ovog ekspozea, kada biste rekli šta je ono što Srbija treba da uradi, da li je to ono što se često kod nas govori Evropa traži ili ono što mi sami treba da uradimo na neki način, kada je reč o strukturalnim reformama? Ja mislim, vi morate sve sami da radite pre svega. Naravno, Evropa može da pruži pomoć, ali suštinski glavna tema ekspozea je bila modernizacija Srbije i modernizacija znači od pruge do radnog morala. Ako samo se setite, to Vučić je rekao i to vaše efektivno radno vreme u javnom servisu ili javnim službama, to je 2,5 sata i to teretno vozilo ima brzinu od 26 km na sat, onda vama je jasno što vama treba da uradite i to ne uradite radi Evropi, to je uradite radi sama da vaša sledeća generacija i te ljudi koji sada žive u Srbiji žive bolje. To je jedina tačka koja je važna za Srbiju. Dobro, kada pogledamo to šta su ključne tačke na kojima će se sudarati pregovori, Srbija u pregovorima s Evropskom unijom, koje su možda to nedoumice koje će nas, ajde da kažemo, prikočiti u tom procesu pristupanja ili ubrzati? Šta je to možda? Vidimo danas Keti nešto kaže Srbija može biti primjer za region kada je reč o ovome, reč o onome i tako dalje. Vidite, suštinski je to vrlo jednostavno. Postoje suštinski dva zmera. Jedan problem ostaje naravno Kosovo, zato što puno normalizacije, to će biti politička priča. Ali sve ostale stvari suštinski su znatno teže za vas. Vama treba modernizacija poljoprivrede. Naprimer, kada je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, onda je bila odrečena koliko veličina mora da ima kave sa kokoške. To je radi ekologije, radi zaštite životinje. To znači i to je modernizacija gde stvarno onda ako hoćete da dobijete subvenciju za poljoprivredu, farmer ili proizvođač jaja mora da uredi to, to ima, da postoje minimalna veličina ovog kaveza. A to neko proverava? Naravno to proverava. I, na primjer, samo postoje zavod za plaćanje koje postoje, sada se postoje i već u Srbiji, postoje u Hrvatskoj. U Hrvatskoj tamo radi 400 ljudi i tamo kroz satelita se proverava veličina vašeg zemljišta. Tamo se proverava koliko krave imate, koliko hektara imate, ako vi dobijete subvencije iz Evrope, da ne proverite Evropsku uniju ako naplatite te subvencije. To znači, zato što sam rekao, Evropska unija sada već ima programe ovdje u Srbiji da se izumre besnilo. Što to je, naravno, na primjer, važno, ili svinska kuga, to je važno za vas izvoz u Evropu. Znači, vama, izvoz, pred vama stoji marš kroz pustinu. Znači, i to je, ta pustina se zove modernizacija Srbije. I to je glavni zadatak koji ta vlada ima. Modernizacija od početka do kraja zemlje. Kad je reč o političkoj priči, i sada završavamo, pa ćemo dati reč ostalim gostima, pomenuli ste Kosovo, pomenuli ste drugi deo priče. Kad je reč o Kosovu, često se pominje taj deo priče, nećemo priznati. S naše strane, s druge strane, Evropa to kaže, neće od nas ni tražiti. Gde će se to završiti na kraju nekog puta, kažemo ovako, tih poglavlja i svega ostalog? Ako sam bio bi prorok, nisam sedio bio ovde, zato što onda sam pobedio već 10 puta u lutri. Ali ja mislim to je proces koji traje 10 godina sada realno. Ja ne mislim da vi možete završiti pregovore sa 4
godine. Ali vi vidite, će vidite efekte od pregovora već tokom pregovora i to je modernizacija Srbije. Ja mislim da politička priča znatno jednostavnije da se reši nego celokupna modernizacija koja je potrebna sa Srbijom. To je od sitnice do velike stvari koje morate promeniti državu. Evo, još moram jedno pitanje. Kada pominjemo sa to, kažu neki Rumunija i Bugarska, maltene, ništa nisu zadovoljili tih kriterijuma kad su ušli. To je bila, kažu, isključivo politička priča prilikom njihovog prijema Europsku uniju. Kod nas je to, kažem, proći ćemo možda, ajde, golgotu kroz poglavlje. To je srpska poslovica, iz greške se uči i vi platite račun što vi zakasnite. Rumunija i Bugarska su ušli 2007. 2008. godine. Tada to je bila potpuno druga Evropska unija. Sada već gledate Hrvatsku. Hrvatska je imala poglavlja pravo zuđe, to nije imala ni Slovenija. To znači, od koraka do koraka to će biti teže i teže. To nema nikakve veze. To Evropska unija ima nešto protiv Srbiju, nego to je prosto iz greške se uči. Radi toga sada sledeći talas širenje će biti samo druge i dosta druge kriterije, još ostre kriterije nego to bila u prošlosti. Gorbačov je rekao kto nije uspel do apostalda, znači ko nije uspešno to zakasni i vi ste zakasnili dosta i radi toga vi sada imate znatno stroge kriterije, mnogo to imali susjedni zemalja. Dobro, ušli smo bar u pregovore. Goršina, čuli ste kada bismo gledali ovaj film, kada bismo napravili neku režiju oko toga, kako to izgleda, taj naš put sad po tebi i ovaj ekspoze? Pa tako nekako izgleda. Ekspoze manje više, ali i bez ekspozea mi smo znali da jeli, čim znate da vam je prvo poglavlje koje otvarate 27. dakle poljoprivreda, čim znate da je to praktično polovina vašeg puta, to 27. poglavlje nije slučajno prvo, inače bi neko drugo bilo prvo, to je ovaj deo koji je o kom ja manje znam ili mogu da slutim nešto koje osjećam da je teži deo puta nego politički deo. Politički deo je relativno jednostavan. On nije, ja sam ga mislim čak i ovde u ovoj istoj emisiji jednom rekao, možemo i to obilaziti kao mačak oko vruće kašike, se svodi na dve stvari. Izbaciti Kosovo iz Ustava, zauvek, i prići NATO paktu što je bliže moguće. Za razliku od drugih, ja nemam iluziju da će Srbija biti član Evropske unije ako ne bude bila u najtešnjim mogućim odnosima, da ne kažem član NATO pakta. A recimo da se formalno priznanje Kosova neće tražiti, ali sve ostalo će biti kao priznanje. To sve vodi tome. To je politički pravac koji Evropska unija ne forsira od, mislim, posljednjih 5-6 godina. To je prosto smer, geostrateški smer. Da li se to nekome dopada ili ne, to je druga stvar. Meni se ne dopada da Srbija bude član NATO pakta ili bilo kog drugog pakta. A oko priče o Kosovu, pa mi smo, neki od nas smo na spiskovima raznih izdajnika, između ostalo stalno govorimo, ljudi, Kosovo nije Srbija. Možemo se lažemo da jeste, ali nije. Nažalost nije. Sad se na tome dobijaju izbori, na toj prostoj istini i to u apsolutnim iznosima. Prema tome, politički deo priče je, tu bih se složio, relativno jednostavan. Ili će ovo biti ili nešto ovako. Možda ja predrastično govorim, ali to je druga stvar. Ali ovo što je taj put, setimo samo kako je Hrvatska, recimo, imala zakočenje u sporu sa Slovenijom, na primjer. Oko Piranskog zaliva. Da, naravno. I raznih drugih sitnica, jeli. Dakle, u jednom trenutku će morati da počnu neka, da se događaju neka hapšenja koja neće biti estradna hapšenja nekoga zaradi izbora. Kad kažem hapšenja, ne mislim, mislim i bukvalno, mislim bukvalno, a mislim na nekako uklanjanje trajno nekih pojedinaca. Ne, procesa, pojedinaca, vrlo konkretni ljudi kao što je Ivo Sanader u Hrvatskoj prošao. Možda mi nemamo baš nekoga ko voli toliko umetnost da drži dobre slike u bunkeru, ali vole neke druge stvari koje su isto tako skupe i lepe. Neće to tako lako ići i tu bi se također složio, ne mogu da verujem da će za 4 godine biti završeni pregovori, možda za 6 hoće. Šta će biti za 6 godina, to niko ne zna. Ali je i drugo vrlo važno pitanje, šta će biti sa Evropskom unijom za 6 godina. To je također jedno bitno pitanje. Gotovo nakon ove ukrajinske krize, juče smo uvidjeli izjavu ministra ministra poslova Nemačka koji kaže drma se Evropska unija oko toga i tako dalje i tako dalje. Razne se stvari drmaju. Sad otvaramo mnogo pitanja, ali recimo da ja završim ovde sa ovim svojim delom, da je, pa ćemo pričati još, ali prosto, evo samo još jedna reč. Pre godinu dana u mom pozorištu, Jugoslovenskom dramskom pozorištu, u okviru jednog velikog projekta koji smo mi inicirali, radimo sa nekoliko drugih partnera pozorišta, smo napravili jedan skup koji je se postavljao jedno kobajagi istorijski niz, a koja je propala
multikulturalna Austro-Ugarska unija, ako je propala Jugoslavija svaka, jeli, šta nam govori, zašto mislimo da će Evropska unija u sadašnjoj formi preživeti? U nekoj formi hoće, možda. Možda i neće, mi ne znamo. Dakle, i tu je bilo nekoliko istoričara i sociologa i uopšte ljudi koji se bave društvenim poljem, što nauke, što umetnosti i iz Evrope i kod nas. I tu je bilo nekoliko izrazito skeptičnih stavova koji nisu sa naše strane došli, jeli? Mada uvidi koje su dali Predrag Marković, tada Dubravka Stojanović, vaše kolege, i Milica Delević, govorim sa naše strane, su bili ne pesimistični, ali su imali jedan ton ogromne neizvesnosti. Ajmo to tako reći. Dobro, hvala. Momčilo Pavlović, direktor Instituta za savremenu istoriju. Uključujem vas u razgovor. Čuli ste vaše sagovornike večeras. Kada govorimo o ovim pitanjima, ne bih da naslanjam dalje sa pitanjem. Naslanjajte se slobodno na stavove vaših sagovornika pre vas. 200 godina Srbija beži od orijenta prema zapadu, od istoka ka zapadu. I 200 godina pokušava da napravi modernu, efikasnu državu. U različitim okolnostima, ratnim, poratnim i tako dalje. I nije uspelo u tome. A već 20 i kusur godina aktivno, dakle, teži Evropskoj uniji, tom savezu država. Savezi su kroz istoriju prolazni. Dakle, nema tog saveza koji je opstao. Duže ili kraće može to biti dva veka, tri. Ali država je večna. I nije pronađen bolji model od organizacije jedne države. Manja, velika, svejedno. Ako Evropska unija, po meni, želi da zaista pomogne Balkanu, ovim državicama nastalim na razdalinama Jugoslavije, zar nije normalno da pod istim uslovima i istovremeno sve te državice budu priključene Evropskoj uniji? Pa ne verujem da će Makedonija da izradi standarde u poljoprivredi o kojima je govorio gospodin pre Srbije, ili Crna Gora da će da napravi, ne znam, neke podvige u prugama brzim za razliku od Srbije. Dakle, zašto Evropa sada ucenjuje tim našim, ucenjuje pod znacima navoda, našim sitnim animozitetima? Pa šta će ostati od Bosne i Hercegovine? Kako će tajkona da... Dakle, to je proces. Ja to razumijem kao proces. I da bi se ubrzao taj proces, dakle, mi smo bili zajedno, nastale su nove države, to je otprilike tu. Isti je to model i privređivanja i model organizacije države. I ja mislim da bi celovit pristup Evropske unije ovom prostoru relaksirao sve te odnose. U protivnom, desit će se upravo ovo što je rečeno, da Slovenija ima 40 km morske obale i da je opet problem oko nekog zaliva. Da Srbija ima problem sa Hrvatskom oko granice na Dunavu, oko Ade, sa Crnom Gorom se može ispostaviti razlog. Ne zaboravite, Srbija je i dalje složena država. I ona na jugu ima problem u vidu Kosova. Taj se problem može generisati u Sandžaku već sutra, na prostoru Vojvodine. Dakle, to je jedan pogled sa stanovišta Evrope. Ali, ono što se nas tiče, modernu i efikasnu državu mi moramo da napravimo nas radi, ne Evrope radi. Uzimajući najbolje od Austrijanaca, od Danaca, od drugih. Dakle, kao loš učenik, da prepišemo, ako možemo, od onog koji je bolji od nas. A ne gori, jer u protivnom prepisat ćemo grešku. To što su Bugarske i Rumunije ušle, to je znači, geostrateški interes Evrope, približavanja Rusiji i opkoljavanja, dakle, Ruske federacije. Dakle, ništa tu, niti je Bugarska danas na nekom većem stepenu razvijenosti od Srbije, ali koristi evropske fondove i evropsku perspektivu. Slučajno znam da ljudi koji rade u institutima u Bugarskoj imaju manju platu nego naši ljudi ovde.
To možda i nije za pohvalu, sve jedno, male su i ovde, ali su tamo još manje. Ali da to kažete, smanjit ćemo platu. Šanse. Od 1. jula, od 1. jula 10%. Evo, Kristijan je hteo nešto da kaže kratko, pa ćemo uključiti gospodina Pavelića. Vidite, ako vi ne želite da ulazite u Evropsku uniju, onda vi ste za to da sve zajedno učite u Evropsku uniju, koja još nije u Evropsku uniji. Zašto, ja stvarno ne vidim, Makedonija je sada već 9 godina, ima već 9 godina status kandidata i nije mogao da rešio bi spor sa Grčkom. I da počeo pregovore, nije počeo pregovore. I to je, i Evropska komisija je predložila te pregovore već 5-6 puta. To znači, ako vi hoćete da en blok učite Evropsku uniju, onda to je program da vi ne učite Evropsku uniju sledeće 20 godina. Bosnija nije samo složena država, to je država gde imate 4 miliona, 3,5 miliona, gde imate 13 ustava. To znači, bez obzira na sve te probleme unutra Bosnije, Bosnija je prosto tako složena država koja na taj način nikada neće ući u Evropsku uniju. To je, radi toga, ja mislim da taj model ne može da funkcioniše. Osim toga, onda vi sve zavisite od zasluge koje ima drugi. Ako oni drugi ne rade ništa, možda kažete, ajde, oni ne rade ništa, mi ne radimo ništa, zato što ako mi nešto radimo, mi nemamo uspeha ili napretka. I posljedna tačka, vidite, ipak u okviru pregovora sa Evropskom unijom je bila moguće da reši odnose između Slovenije i Hrvatske. Između Srbije i Hrvatske, pre svega i ta granica na Dunavu, nema takav emocionalni pristup ili nema takvu emocionalnu ulogu kako je dobila sada između Srbije i između Slovenije i Hrvatske. Slovenija i Hrvatska vama daje jednu jasnu preporuku. Rešite te probleme na vreme, da onda te probleme ne ostoje za vas u jednoj fazi kada vi ste pre završetka pregovora. To je dobra poruka. Da li politička elita je sposobna da to radi, ne znam. Ali to je ta isključiva poruka. Ali ako vi želite da čekate na drugi, onda čekate to negdje gleda. Dobro, gospodine Pavelića, ključimo se u razgovor, čuli ste ovaj deo razgovora, čuli ste ove teze. Kada pogledate ovaj naš put, kada pogledate ekspoze, kada pogledate sve to, znači modernizacija radi nas samih ili modernizacija radi Europske unije ili šta je taj, ajde kažemo, koncept, da čujemo i vaš stav. Ovako, prvo, ekspoze je bio vrlo suštastven, on je bio vrlo detaljan. I to je nešto na što smo mi nenaviknuti. Politička klasa u Srbiji vrlo malo ceni inteligenciju svoga naroda i smatra da treba sa 4-5 floskula, kako su dosadašnje vlade obično postavljale te programe, da uzme vlast i da vlada koliko uspe da vlada. Ovaj ekspoze je posle Đinđićevog ekspozea iz 2001. godine prvi ozbiljan ekspoze koji smo čuli. Svi prethodni su se svodili na 4-5 tačaka. Kosovo, Evropska unija, borba protiv kriminala, nacionalne manjine i ekonomija. 5 tačaka. I sve vlade, 4 vlade za redom su imale 5 tačaka, potpuno bez ikakvog dalje plana, jer čim ti nešto preciznije kažeš, ti si time antagonizirao sve one sa suprotne strane ograde i sebe si obavezao. A to je poslednja stvar koju hoćeš u srpskoj politici, da sebe obavežeš na bilo šta, a kamo li još to da oročiš? Znači, Aleksandar Vučić je sve suprotno od toga uradio. On je dao jedan potpuno detaljan ekspoze i oročio rezultate. I čovek se svukao go pred celom nacijom i doveo sebe u veliku političku opasnost time. I on ili će dati rezultat, ili će vrlo dobro svi pamtiti taj tročasovni ekspoze, kao što niko ne pamti ove prethodne ekspoze od 15 minuta koje su premijeri dali. Prema tomu ja vrlo cenim taj muški stav koji on ima u tom ekspozeu. To je jedna stvar. Druga stvar. On je vrlo malo pominjao Evropsku uniju. A danas je došla Catherine Ashton. To je prava stvar. Catherine Ashton je došla prvog dana i cela skupština ustala i aplaudirala je Catherine Ashton. Ona je rekla, vi ste napravili određene ključne prodore, ja vam želim, vi ste za primer. Znači, dobili smo neke komplimente koje odavno nismo dobili. S druge strane, umesto te floskule, mi idemo u Evropsku uniju koja je metafora nekog apstraktnog uspeha, pričamo ja sam potpuni evropejac i verujem apsolutno u Evropu, ali verujem u korake konkretne modernizacije koje moramo da sprovedemo da bismo se evropeizirali, a ne u praznu floskulu mi idemo u Evropsku uniju, a ponašamo se kao barbari. E, kao što se to dešavalo sa retrogradnim procesima koje smo imali poslednjih godina. Dakle, on je čovjek govorio o vrlo konkretnim, čak po preduzećima, planovima, velikim, ovo je mala zemlja. Ovo je mala zemlja u kojoj
imaš mali broj preduzeća koje su relevantne i tako dalje. On je govorio o sudbini pojedinačnih preduzeća, o restruktuiranju i tako dalje. Ja večeras slušam na RTS-u ministra Vujovića. Vidim jednog obrazovanog čoveka, mi smo se iznenadili da vidimo ministra tako obrazovanog. To skoro nismo videli. Čovek govori konceptualno, govori u smislu privatne privrede, govori u smislu jasnih strukturnih reformi. Tako da mislim da mi treba malo da ostavimo naš cinizam, u kome smo specijalisti, mi Balkanci, malo cinizam da ostavimo po strani, ne da budemo naivni entuzijasti, ali da damo šansu ovoj vladi i da gleda svako ko može da pomogne na svoj mali ili veći način u toj modernizaciji o kojoj je Kristijan govorio. Dobro, šta bi ti tu izdvojio, šta bi, na primjer, kritikovao kao nedovoljno? Ali ima nešto za kritiku? Možda, ajde, kažu prema... Ima ovako, recimo, ja da sam davao ekspoze premijerski, moj ekspoze ne bi trajao 3 sata, nego bi trajao, recimo, 45 minuta. Naprimjer, ja smatram da je 3 sata maltretiranje malo publike, ne treba toliko govoriti, može da se kaže šta ima da se kaže i za 45 i 50 minuta bez ponavljanja i tako dalje, recimo. To je nešto što bi ja uradio, međutim, to je pitanje stila. Ali u svakom slučaju, stav je muški i odgovoran i ambiciozan i veoma različit od onoga što smo gledali posljednjih godina. Dobro. Javni sektor, restrukturiranje ovoga, pominjanje privatizacije Telekoma, drugi priča delova EPS-a i tako dalje, ljudi nisu navikli na to. To su stvari za koje sam se ja zalagao od uvek. I govorio i bio usamljen u tim temama. Ja uopšte ne verujem da državna svojina može da se odgovorno ponaša, da upravljači državne svojine mogu odgovorno da se ponašaju na Balkanu. Mi nismo Šveđani, mi nismo Norvežani, mi nemamo švajcarski kalvinistički mentalitet, mi smo Balkanci, gde nemaš privatnu svojinu i direktnu privatnu motivaciju, to je po pravilu Alajbegova slama i mi smo se nagledali toga i to gledamo posljednjih 20 i kusur godina, od kad je onaj tvrdi komunizam propao. Prema tome, privatizacija, ta privatizacija recimo kod EPS-a, navešću primjer EPS-a. Aleksandar Vučić je rekao da to bi išlo kaskadno u dve faze. Otprilike u prvoj fazi bi to bila prodaja manjinskog udela, manjinskog broja akcija, a onda posle možda i većinska. Ja mislim da je to vrlo značajno. Da se makar manjinski, ali jedan relevantan udeo kupi i da se dovede finansijski direktor koji će biti zastupnik privatnog kapitala i da onda imate onu situaciju koju ste imali, recimo, u Telekomu, dok ste imali grčkog finansijskog direktora i na koga su se svi žalili, ne da nam Grk da radimo kako treba. U stvari, on je čovjek držao kompaniju u formi. Onog momenta kada smo mi otkupili za onih 400 miliona evra koje nismo imali, nego smo se i za to zadužili, tih 20% od Grka, Telekom kreće nizbrdo, da on se pretvara opet u partijsku prćiju i sve to ide naopako. I ispada da Telenor sa 1.500 zaposlenih ima bolje prihode od Telekoma koji ima 15.000 zaposlenih. I to je apsurd te užasne državne svojine na Balkanu. Evo, mogu još nešto da dodam. Vidite, ja mislim da privatizacija sa Srbijom je velika stvar i stvar razloga. Prvo, s jedne strane, naravno, na neki način dobite i novi know-how, zato što to je novi management, ali i prosto ulozi novo na tehnologiju. Ali to je manje važno. Mi smo se nagledali raznih propalih privatizacija i s te strane imamo mnogo strahova toga. Pokažite meni jednu ozbiljnu privatizaciju kada je zapadna firma iz Zapada je došla koja je stvarno propala. Vaše privatizacije, ako da koristim... Sartit, ali Sartit nije propala, što to je bila amerikanska firma, što to je... Oni su vratili na taj način, ali nije propala. Došla iz Evrope, ne bi propala, tako. Ne znam, to mogu ne da kažem. Ali vidite, gledate na situaciju na državnoj lutriji. To je stvarno fantastično ako vi gledate da državna lutrija napravi deficit. Znači, privatizacija u Srbiji može da vodi do te partizacije tih javnih preduzeća i to je najvažnije. Što gledate puno pregovora o formiranju novih vlade u Srbiji, uvek su bili tako dugo zato što nije bila konceptualna razlika, nego bila pregovori o kako mi podelimo sada naš plen. I ko postane tamo direktor, ko postane tamo čistačica, od direktora do čistačica vi ste sve podelili. Kako u Austriji pre 60 godina. Ako privatizirate te kompanije, onda partija izgubi uticaje. I to je vrlo dobro sa jednom
jednu potpuno partisovanu zemlju kao je to Srbija. E sad moram da vam kažem, stvar, utisak je sledeći, ono što sam čuo dosta ekonomista, privrednika i ljudi iz javnosti, koji mi kažu sledeće, postoji opasnost da privatni vlasnik u određenoj firmi uvek strahuje od stava vlade i vlasnika, koji ga može okrenuti telefonom i da mu kaže radit ćeš dobro ako budeš blizak vladi, i u tom slučaju možda se neće promeniti taj proces departizacije i tako dalje, baš u tom konceptu privatizacije na taj način. Coca-Cola je 60 ili 55 godina u Srbiji. Da li vi tamo, ja slučajno prvi put, je sada glavni direktor je Austrijanac. Da li vi stvarno mislite da taj predstavnik multinacionalne firme može da sebe da dozvoli da njega zove neki ministar i kažete ti moraš to, eto, da radiš? Ali čuo sam i druge teze, izvinite, čuo sam tezu da svaki vlasnik teži da bude dobar sa određenom vladom gde se nalazi određenoj zemlji gde posluje, i da u skladu sa tim teži da ima što bliže odnose sa njom, tako što će njihove kadrove protežirati oni koji su na vlasti. I to se čak dešava. Moram da kažem da ima tih slučajeva. Ja znam da to ima tih slučajeva, ali ja i znam jedan slučaj gde ta Austrijska banka koja je bila spremna da to radi i propala skoro. Hipoteka Adria. Ja ne pričam o imenima, ali ja hoću samo da kažem, ako jedan direktor privatne firme dozvoli da vlada odreći kadrovsko pitanje, onda je početak od kraja ove firme. Što ta firma mora da ima dobar radnu klimu, mora da ima profit i mora da ima rentabilnost. Ako to nema, i onda to je kraj privatne firme, onda ne može da opstane na tržište. Kada je pitanje te banke, ali tako, ta priča i ta afera otvorena u Sloveniji, u Hrvatskoj, ali tako? I u Austriji. I u Austriji, u Srbiji nije. Pazite, ja mislim da to je... Hipobanka, da kažemo. Da, da, no, da, u Austriji to je otvoreno. Mislim, ovde je to došlo s to malo sakašnjenje. Ne znam da li još nešto piti, ali Srbija je bila relativno mala u odnosi na Hrvatsku. Ali ja znam i neke priče koje ja mislim da one će piti još otvorene. Da li je Sanader pao u Hrvatskoj zbog Hipobanke? Ili... Ne, Sanader nije pao zbog Hipobanke, zato što Hipobanka je sitna ribica u odnosi na MOL i INU. Zato što ako misli da je on je dobio neku proviziju, zato što Hipobanka je dala neki kredit sa ambasade, ali on je dobio nekoliko miliona, da on je priznao da bez obzira na to da MOL nije imao većinski paket, MOL je imao pravo da upravlja INU, to znači tamo je bila znatno više pare i radi toga on suštinski je pao. Čujem da je kod nas bilo problema sa kreditima ovde, ali ne bih sad da otvaram, pošto nije još otvorena priča, da ne prejudiciramo tako stvari. Da. Dobro. Gorčine, čuo se jedan deo priče. Ta je stalna priča oko tog konceptualnog dela priče, dela državnog vlasništva, priča o privatizacijama i priča o slobodama kada reče o privatnim stvarima, državnim stvarima. Teško je možda podeliti te, ajde kažem, teze na ravne časti. Sva što smo se nagledali, sva istorija od Francuske revolucije na ovamo, istorija više ili manje države. Dakle, od kako postoji neka vrsta građanske države, to je uvek pitanje regulacije ili deregulacije. To je, na tome se, oko toga se vrte stvari. Ja nisam neko ko misli da je, ali ne smatram se dovoljno kompetentnim, tako da je, kako bih rekao, da je sva sreća u apsolutnoj privatizaciji svega. Na tome upućuju, ja ne znam zašto bismo mi sebe poredili kao danas, gospodin koji je uredno spomenuo, što sam već nekoliko puta čuo i svaki put se nasmeje čovjek kada vam neko kaže Rusija, Kina, Indija. Kakva Rusija, Kina, Indija? Kako se mogu Rusija, Kina, Indija porediti sa Srbijom u bilo kom smislu? Ali Austrija, Švedska, Danska, Norveška, Finska, po geostrateškim, po istorijskim nasleđima, po geostrateškim položajima, određenoj veličini, po negativnim istorijskim nasleđima iz bliže prošlosti, i tako dalje, se veoma mogu porediti. Svuda u tim zemljama ima jedan stepen, izvestan stepen državnog kapitalizma, takozvanog. I ima jedan stepen, mislim, probajte popiti piće u 9 uveče u Norveškoj da ga kupite. Naprimer, vrlo jednostavna stvar, to je država propisala. Vi ne možete, uz sve slobode koje postoji u Danskoj, Norveškoj i Finskoj, ne možete posle 21 sat ni u svom posluzi kupiti piće, bili punoletni ili ne bili. Paradoks ide u te mere da ne možete, ako odete u restoran da kupite flašu pića, oni vam mogu dati 17 čašica ili koliko jedno piće, ali vam ne mogu prodati jednu flašu. Vi ne možete izneti tu flašu. To je, recimo, slučaj koji vam ja mogu reći iz najskupljeg hotela u Oslu.
pa sam morao da nosim 17 džinova. Sad dajete ideje ovim našim... Pošto nisam bio dovoljno pametan, ponesem neki bokal iz hotelske sobe, pa da prespem tih... Dakle, hoću da kažem, uvek i postoji stepen, to deluje banalno, ali stepen regulacije, deregulacije, to je stvar specifična u odnosu na svaku od zemalja. Mi možemo posmatrati ovu stvar kao sjajnu prodaju EPS-a, možemo posmatrati na ovaj način koji je to Milošević radio kada je trebalo zakrpi rupe. Pa je prodao Telekom i šta beše još, da isplati penzije. Prema tome, mi znamo da nama nedostaje jako mnogo novca. Mi se sada borimo da investicija do četvrt milijarde. Uz ogromno poštovanje Coca-Cola, Coca-Cola nešto nama prodaje. Ali to investicija je, proizvodi puni, to je super i prodaje na tom tržištu. Odlično. Mi smo imali, sećate se da McDonald's za vreme sankcije nije napustio, naprotiv, stajala je firma McDonald's, ali u njemu nije bilo Coca-Cola. Coca-Cola se povukla s tog minornog tržišta kako je Srbija za Coca-Cola i vratilo se čim je moglo, ono, čim je trebalo. E, dakle, ali ove stvari koje su, ako će to ići kao što izgleda Fiat, dakle, da mi kreditiramo svojim i onako malim nacionalnim dohotkom... No, ali kažu FIA daje rezultate, autoindustrija se dala rezultate. Mi ćemo to vidjeti. Videćemo, dobro. Mi ćemo to vidjeti. O tome ne možemo govoriti dok ne prođe onaj neki, bar tako govore, a ja nemam razloga da ne verujem ekonomistima, onaj ciklus od bar 10 godina, jeli, investicija, prodaja, naplata i tako da je ceo ciklus. Videćemo. Možda je to... Neki kažu da je bila ideja da to uzme Opel, da uzme... Ma super, možda je to model, ali mi ne vidimo ni jednu, tu se slažem, mi ne vidimo ni jednu veliku firmu, možemo mi da držimo znakove Mercedesa, koliko god hoćemo, u ruci. Ali svi znamo da je reč o Toyota šasiju, mi ćemo dati prodati motor. Možemo mi u predizbornoj kampanji da tvrdimo da će, mislim, doktor Etker spasiti Srbiju. Ali nisam siguran u to, zato što me iskustvo uči da tako nije. U ekspozeu koji je bio naprosto nesnosno dugačak, ja ne bih bio tako nežan, prema tome, to nije zamajavanje publike, to je Kim Il-sung, to je Čaušesku u posljednjim danima. 3 sata, ako neko mi je potrebno 3 sata da izgovori bilo koju misao, a nije Šekspir, to je, kako bih rekao, to je zamajavanje. Sa sve polemičkim tonom, kao da je napadnut čovek, a ne kao da treba da bude, ako već pričamo o ekspozeima, jedini dobar ekspoze koji sam ja u životu čuo, tu uključujem Đinjića koji je bio prilično konfuzan, ali nam je bio važan u tom trenutku, je ekspoze Ante Marković. To je jedini suvisli ekspoze koji je doneo konkretne mere u decembru ili novembru, kada je bilo 89. godine. Kratak period je bio to, nažalost. Ne, ali govorim, to je ekspoze koji vam kaže, dolazi predsednik vlade i kaže to i to. A ne, mi ćemo naći rešenje za Sartin. Kako ćemo naći rešenje? Da čujem kako ćemo. Postoji mogućnost, evo, Kristijan, ali vidite, to je naravno, ako već pričamo o Fiatu i o Sartinu. Paradoksalna je situacija da praktično Fiat proizvodi ovde automobili, ali mora da uvozi čelike. To znači zato što Sartin nije uzdanio da proizvodi količinu i kvalitet čelika koje je 50 km ili 100 km od Kragujevca. To znači, ako već pričamo o modernizaciji, onda bilo je pametno da probate da napravite ovu komparativnost da vi proizvodite ove čelike ovde koje vama treba za automobilnu industriju, na primjer. Izvinjavam se, samo jednu stvar, ja prosim samo uvesti. Kad je prodavan US Steelu, kad je prodavan Fiat, bile su, ali to, kako bih rekao, malo u onoj opštoj euforiji, to ljudi ne gledaju. Lepo je rečeno, mi zatvaramo košice na 10 godina da bi prešli na novu tehnologiju. Onog časa kad su košice otvorene, posle pola godine vratili su nam Smederevo za 1 dolar. To je, kako bih rekao, to je opšte mesto. Bilo pisalo u svim mogućim, od ekonomista do ekonomista. Jeli? Ali to su bile tako neke fusnote, zato što je politički deo priče pokrivao tu stvar. I uz ogromno poštovanje ideji apsolutne privatizacije, mi živimo u veoma političkom društvu. Ne državi. Nemamo mi ovde državu. Država, ja slažem. Možda je to, možda je Hegel u pravu, možda je to stvarno najveća emanacija ljudskog duha, ali mi to još nismo probali u Srbiji za poslednjih 200 godina. Koliko pokušavamo da napravimo državu, tu se potpuno slažem. I uvek uz proces modernizacije paralelno ide jedan retrogradni proces. Čak kod istih aktera. Evo, nećemo pričati o Vučiću. On je tek došao. Mislim, nije tek došao, ali recimo da mu kažemo da mu oprostimo 2 godine naših života. Koji ima, nek mu oprosti. Evo, ja ću da mu oprostim. Ali recimo, uzmimo Đinđića. Dakle, imate na jednoj strani modernizaciju, na drugoj strani uvođenje veronauke nakaradno, potpuno u osnovne i srednje škole. Ili imate potpuno propalu reformu visokog školstva, koja sad daje katastrofalne rezultate. Vi više nemate
ni u jednoj oblasti, od moje pa do vaših, onako top stručnjake, ukoliko nisu sami u sebe ko Novak Đoković ulagali. Ali im sistem nije napravio. Ali sad, to što je čak i Srbijanka Turajlić priznala, ta stvar nije urađena onako kako treba i nije ispala kako treba. Dakle, uvek imamo dva procesa, jedan retrogradni i jedan emancipujući. Ono što je suština, molim vas, mnogi kažu da je ekspoze bio jasan, mnogi su ga pratili od početka do kraja, na primjer Kori Udovički kaže da nije dobro spavala posle ekspozea, da je razmišljala o tome, nisu se žalili ostali na dužinu trajanja, ne znam, dobro, evo gospodin Panević kaže da je moglo to sve da se kaže kraće, neki da je trebalo i duže da traje, svega smo se naslušali ovih dana, tako. Ali sad, tu je bilo suština, dobro. To je bilo tu. Tu je bilo suština za razliku od drugih ekspozea. Mi smo tu imali sadržajno koju smo čuli, imali smo obećanja koje su data javno i za koje možeš da se uhvatiš. To nije bio vruć vazduh. To je ono što nisu bila opšta mjesta. To. Da, to je suštinski kvalitet tog ekspozea, zato što imaš zašto da se uhvatiš i da držiš čovjeka odgovornim za to što ti obećao. Dobro. To je suština. Prego što uključimo i vas i gospode Pavlovića, pogledat ćemo šta kažu građani o tome šta očekuju od vlade i nastavit ćemo razgovor odmah posle toga. Šta očekujete od nove vlade? Od nove vlade? Jako dobro pitanje i jako teško. Stvarno ne očekujem ništa. 10 godina prođe pred onom prvom koju smo rušili, pa onda 10 pred onom drugom koju smo se nešto ponadali. Moja generacija koja je sve to iznela na leđima, sada ponovo hrli napolje iz Srbije i mene to jako uznemirava. Kao roditelj dva deteta, ja sam počeo sve češće o tome da razmišljam. Ne očekujem zaista ništa. Ako se desi čudo, mi ćemo svi zadovoljni. Očekujemo da će nešto biti bolje, pošto do sad nije baš bilo. Užas. Ako smanjuje plate, od čega da se živi? Penzije ostaju netaknute. Penzije ostaju, ali plate smanjuju. Katastrofa. Ne znam šta će biti. Nama je ekonomija pod 1, pod 2 i 3, a tu najmanje vidim nešto da bi se uradilo u nekakvom vremenu koje je predsednik vlade odredio. Ako to učini, onda je on i naše poverenje ima. A ako to ne učini, a prvih 100 dana je čak i previše da se vidi, onda ćemo videti. Nek nam je Bog u pomoći. A ja ne očekujem ništa jer sam iz Crne Gore, ne živim ovdje. Tako da meni je sve jedno. Kako može sve jedno, ipak smo region? Pa dobro, očekujem neke promjene, ali mislim da je to samo mazanje ljudima očiju. Ono. Kao, nešto mora kao da se radi, a u suštini ne radi ništa. Jeste da će biti teško, ali očekujem bolje. Bar deo onoga što su obećali da ostvare. Nije mi se dopalo što je trajalo 3 sata. Mi očigledno nismo u stanju da suštinu svedemo na nekakvu razumnu meru, da držimo pažnju i slušalaca i gledalaca ako treba, da sve to lepo klasifikujemo i kategorišemo u određene segmente, ali valjda je to boljka svih nas. Šta da radimo? Nadam se i prvi put znamo da je jedna stranka odgovorna za sve, pa očekujemo da imamo pravu adresu na koju ćemo se obratiti kad sve to završi. Ne očekujem ništa. Ništa, čak očekujem dalje potonuće srpske ekonomije i privrede i svega. Nijedna zemlja ovolika ne može da izdrži ovoliku administraciju i ovolike Lezi Lebović. Nešto ovoj vladi verujem. Ali verovala sam i drugima, pa nije bilo kako treba. Nisam pesimista, verujte. Nisam, želela bi da stvarno konačno stanemo na noge, jer posle 31 godine radnog staža ja živim sada mnogo gore nego kao student. Kad sam prvi put počeo da radi za kapitalistu, rekao mi je, posle 2 meseca vidjet ćemo šta znaš. I videli su šta znam. Tako da, ostao sam dugo, 9 godina sam radio prema tome. Tako i njih pustiti, pa vidjet ćemo šta će uraditi. Videli ste i stavove građana, različiti su stavovi, različita viđenja, evo gospodine Pavloviću, i to je jedan deo priče i drugi deo priče oko sporedja oko ekspozea, ima onih koji ne očekuju ništa, ima onih koji su pesimisti, relativni optimisti, relativni pesimisti, svašta smo videli. Da li je to naša boljka u odnosu na cijelu našu istoriju, da li to mora da nas prati uvek tako? Uvek.
između podanika i države nikada nije bilo dovoljno sinergije da se ide napred. Samo u određenim trenutcima... U moderne srpske istorije, od Obrenovića, Karađorđevića do danas malte ne isto, tako? Samo u ratno vreme. Pa nećete verovati, ali najveći dometi u Srbiji ipak su napravljeni u doba diktatura. Dobro. Makar one bile kraljeve, bile Titove, bile Titove, da, kada je energija, dakle, usmerena, kada se zna, prosto rečeno, gazda, i onda, makar to bile i pogrešne, dakle... I dok je Miloš nosio štab i neposlušao tako... I dok je Miloš, recimo, naređivao da se kupe austrijske trube umesto turskih za poštare. Ekspoze ne menja stvarnost, nego akcija koja treba da usledi iz ekspozea može da promeni. Probuđena je određena nada, ali potrebne su, dakle, sveobuhvatne reforme, ali ciljane akcije koje će dati rezultat na mah. Imali smo otpor u našoj istoriji uvođenju železnica. Imali smo otpor ovome. Možda sad imamo i otpor reformama. Možda nemamo. Možda ne prepoznajemo šta su ciljevi. Ajde da vidimo da li je to uvek gotovo pravilno kod nas. Nije. Naprimer, kod komunista, komunisti su probudili određenu nadu i energiju i oni su čak pomoću unutrašnjih zajmova uspevali da naprave određene, recimo, deo autoputa, pruge, preko omladinske brigada. I one obveznice, zajem za puta. Dakle, zajmovi od 47. 8. i tako dalje. Ne verujem da Srbiju može podignu strane banke, strane investicije i strane firme, jer one idu za svojim, kako se zove, profitom. I one će kupiti samo ono što njima odgovara. Ali ovo je naša država. I mi moramo da vodimo računa i o železnici koja ide 26 km na sat, i o ljudima koji će izgubiti posao i tako dalje, jer život je suviše kratak. I to nepoverenje koje je stvoreno, dakle, kada se probudi nada, jednom, drugi put, treći put, i za taj kratak život se izgubi ta energija životna, onda razume se da će ljudi ovako reagovati. Dobro, bilo i relativno optimističnih, relativno pesimističnih, i ali... totalno pesimističnih i totalno optimističnih. Ono što je pitanje koje je jako čudno i važno, jeste taj strah, pričam sa jednim mojim prijateljem koji je ulagao, koji je kuda, imao i taj neki novac, on mi kaže, logika je sledeća, ako ja idem u Rumuniju nešto da kupim, ja idem tamo da zaradim više vrednosti i neki profit, a ne idem zato što volim Rumune. Nemojte da imamo idealo oko toga da će strane investicije da nas podignu. To je to što ste htjeli da kažete. Nikada se u istoriji nije desilo da druga država podigne drugu državu, makar koliko bila razvijena. Posebno što smo mi okruženi siromašnim državama. Druga je Švajcarska, ona je okružena Nemačkom, Italijom i tako dalje. Kada vam je komšija bogat, i vi ste delom bogati. Mi imamo sinergiju siromaštva, ali tako kod nas? Apsolutno. To je taj balkanski bagaž o kome sam govorio i ti evropski standardi, kada bi se ovde primenili, a ne da se, recimo, uporno stvara država na Kosovu, znači permanentno, sistematski, korak po korak, a da se stalno uslovljava Srbija da prizna i tako dalje. U redu. Da li ako Srbija sutra prizna Kosovo, da li su svi problemi rešeni na Balkanu? Postoji albansko pitanje na Balkanu i ono će kulminirati pre ili kasnije. Dakle, ono postoji u Makedoniji, postoji na Kosovu, ali, gospodo, postoji srpsko pitanje. Ono postoji realno u Bosni, možda u Crnoj Gori, i ono će u nekim fazama kulminirati. Zar evropski standardi koji bi došli od ozgo ne bi ta pitanja relaksirali i bili bi nebitni? Ukidanje granica, sloboda trgovine, sloboda kretanja, sloboda onoga. To ja hoću da kažem da Evropa u tom smislu može da podstakne našu elitu. To je sve ono što je nuđeno 90. pa jedna ondašnja republika to nije htela. E pa o tome se radi. Radi se o tome da ako ste vi najveći na Balkanu, odnosno najveći u ovom delu Balkana, ali recimo da sad isključimo Rumuniju i Bugarsku, oni svoje, pa i Hrvatsku sad, pošto svoje probleme završili na neki način. Ako ste vi najveći, onda imate i najveću odgovornost. Kao što trenutno Srpska narodna stranka ima ne najveću, jedinu odgovornost. Ali ja bih se vratio na politiku, jer mi prosto nismo doživjeli proboj Ante Marković. Ekonomija nije čarobni štapić na Balkanu, nikada bio. Da li je onaj instrument politike? Inače bi Milan Stojadinović bio jedan od najuspešnijih političara, ko što u ekonomskom delu on zapravo jeste.
Dakle, opet neka diktatura. Ali mi znamo jednu drugu stvar. Isto tako kao što postoji, ja ne volim da govorim o mentalitetima, zato što sam potpuno siguran da iz kraja mog oca, dakle iz okoline Leskovca i okoline Subotice, to mogu obojica, da, oba čoveka da budu Srbi, to su dva svemira. Jel? Da Srbin iz Glamoča i Srbin iz Pirota su dva svemira. Dakle, ja ne govorim o mentalitetima nacija. Ali postoji ono što je u sportu mentalitet grupe, kad se dogovorimo. Kad se mi dogovorimo, ako se ova vlada bude imala, evo da ja budem optimista, ako ova vlada bude imala mentalitet kakav ima, spominjao je ovaj Bayern, nisam siguran da je Bayern dobar primjer, možda pre neki Mourinho, koji je mali diktator sa gomilom vrhunskih izvršilaca, ali ne umetnika, nego vrhunskih izvršilaca, dobro si rekao, svojih radova. Ako se takva sinergija stvori, ako se dogodi, a sad više ne postoje, čovjek je bio i koordinator UDBA i ostalih službi, dakle, pretpostavljamo da neće biti, da imati Đinđićevu sudbinu, čovjek nema nikakvu opoziciju, nikakvu opstrukciju, bilo što drugo, on sad ima jednu šansu istorijsku za Srbiju, kakvu je imao, ja ću sad reći nešto možda paradoksalno, kakvu je imao Slobodan Milošević novembra 89. godine. Zamislimo da je Slobodan Milošević novembra 89. godine napravio prve slobodne višestranačke izbore u istočnom bloku. Još bi bio na vlasti. Nobelovu nagradu bi svakako imao i zajedno s Gorbačevim bi naplaćivao predavanja po 100.000 €. Pa se to nije desilo. I iz toga ja izlačim ovaj umereni pesimizam. Ajde kažem umereni pesimizam. Ja, to što sam ja skeptik po prirodi, to je moja privatna stvar. Ali evo recimo da kažem, ako bi se napravila ta vrsta vlade, svaka vlada je pomalo, ne mogu kažem diktatura, ali svaka vlada nameće neke stvari. Nije bitno da li jedan. Ali prvi dan vlade u kome vi imate napad na RTS, ekspoze od 3 sata i 10.000 ljudi koji su organizovano došli da vam daju podršku, a vi već imate apsolutnu vlast, imate 190 ili koliko u koaliciji poslanika, to meni ne šalje lep i tačan politički signal. Dobro, ono što jeste činjenica, svako ima pravo da reaguje na određene vrste pojava. Kada pogledate ove sada gospodine Paneliću, uključit ćemo i sad Kristijana, ova vrsta tumačenja i ova očekivanja. Da li smo uvek imali prevelike očekivanja odnosno na realnost ili je prosto to naš slučaj koji je večan? Pa, mi smo ljudi ekstremnih pozicija, generalno. Ekstremna očekivanja, ekstremna razočarenja. Ekstremnih pozicija, znači, kada očekujemo, mi očekujemo sve i odmah. I odmah, da. Kada smo razočarani, onda je sve propalo i nema nikakvog izlaza i nigde nije gore i tako dalje. Mi smo ljudi nerealni u sagledavanju stvarnosti i uvek koristimo hiperbole u izražavanju i emotivne hiperbole i verbalne hiperbole i tako dalje. Tako da, prosto, to je tako jedan emotivni naboj nacionalni koji nas karakteriše, koji ima odbojnost prema sistematskom radu, prema planiranju, prema i tako dalje. To su sve aspekti našeg mentaliteta. Znate šta? Vrlo je važno razvijati tehnike vladanja. Razvijati tehnike vladanja. Vi možete da, to u Švajcarskoj kaže, zabranjeno je tuširanje posle 10 sati uveče. To se zove hiperregulacija u pravu. I to ne smetaš dobro. Komšir, šta, jel? Pa da, to sputava jednu životnost uopšte u naciji. To nije dobro. Međutim, vi možete da uvedete, nije samo pitanje deregulacije i više ili manje regulacije, nego tipa regulacije. Ono što je rađeno ovde od dolaska komunizma 45. dobro, imali smo pre toga još okupaciju 4 godine, tako da, to je stalno, permanentno smanjivanje sfere slobode pojedinca, građanina. Smanjenje sfere slobode pojedinca. Ono što je potrebno... Dakle, individua ne sme da misli, znači, mora da bude član čopora. Znači, ono što treba prepustiti slobodi, sferi slobode i odluke čoveka, je sužavano, a takođe je samim tim i polje odgovornosti sužavano. Jer dobar pravni sistem ostavlja široko polje slobode i snažan mehanizam odgovornosti koji sprovodi država. Nijedno, ni drugo u sistemima komunističkim, postkomunističkim kao što je naš, nemamo. Mi moramo da menjamo prirodu pravnog sistema i poretka, da proširimo sferu slobode i proširimo sferu odgovornosti i da država svoju snagu manifestuje
kroz sprovođenje zakona, a ne kroz upravljanje preduzećima. Ja nisam rekao da sam za totalnu privatizaciju, ali sam za to da bar jedno 75% nacionalnog bogatstva bude u privatnim rukama. Mi imamo sada situaciju da je recimo gradsko građevinsko zemljište je 95% gradskog građevinskog zemljišta je u svojini Republike Srbije. U Beču, kada sam ja imao radnu grupu sa Austrijancima, Švajcarcima i Nemcima u vezi građevinskog zemljišta, oni su mi rekli da je 10% Beču u javnoj svojini, a 90% je privatna svojina. Znači, potpuno mora da se promeni priroda pravnog sistema. Drugo, ono što kod nas vulgarno tumače kao liberalizam, to je da se radi šta hoćeš. Ne. Liberalizam je društvo koje ostavlja slobodu, ali ima vrlo efikasne mehanizme odgovornosti i sprovođenja zakona. Mi ovde nikada nismo ni približili se liberalnom konceptu o čemu se priča i što socijalisti predstavljaju kao liberalni koncept jedno postkomunističko rasulo. To nema veze sa liberalnom demokratijom. Liberalna demokratija je jedno visoko uređeno društvo sa ovim vrednostima kako sam ih opisao. Tako da ovde postoje velike zabune. Drugo, sfera uvođenja veronauke, to je proširenje sfere slobode. To je nešto što su komunisti zabranili, vi sada vraćate jedan aspekt ljudske egzistencije, ne terate nikoga, meni je recimo jedno dete ide na veronauku, drugo ne ide na veronauku. To je moja odluka, odluka moga deteta, ali ona ima mogućnost da ima građansko vaspitanje i da ima veronauku. Ranije ste imali samo marksizam, niste smjeli ništa drugo. Vi ništa. Potpuno mislim, nama je mentalni status bio amputiran od svake desne ideje. Samo ste smjeli, najdešnje što ste mogli da idete u tom sistemu je Erich Fromm. Ok, to je jedan humanizam. Ali ništa dalje. Mi imamo jednu rupčagu intelektualnu u Srbiji. Niko ne razume desne ideje. Svako misli da je sve što je desno fašizam, što je ordinarna glupost. Zato smo toliko siromašno društvo. Leva društva su siromašna zato što ne umeju da proizvode bogatstvo. Zato što više razmišljaju o tome šta će podele, a još nisu stvorili. A ona društva koje su na poziciji centra ili desnog centra razmišljaju pre svega o produktivnosti, a kada stvoriš, onda imaš što da podeliš. I levi perpetuum mobile, ja to zovem levi perpetuum mobile, to je leve stranke, one se zalažu za siromašne. I onda svojim politikama raspodele smanjuju produktivnost i produbljuju siromaštvo. A onda na sledećim izborima opet se zalažu za siromašne, dobiju glas siromašni i nastave da produbljuju siromaštvo. I to je princip perpetuum mobile levice koji u fizici ne postoji, ali u društvenim naukama postoji. Dobro, evo. Tri tačke, ja mislim u Austriji imamo i veronauku u školama i to je od kraja svetskog rata i vi možete odlučiti, hoćete, nećete. To znači ja to ne vidim ništa retrogradno. Bez obzira na to šta sve može da se kaže o crkvama u Austriji, u Srbiji, na uopšte na ovom području. Ali ja hoću da dodam što ti si rekao, što nešto za mene kao stranca vrlo indikativno je da je srpski jezik. Naprimer, ako vi pričate o vladi, mi pričamo o vladi, vi često pričate o vlasti. Tako je. Vlast je, nešto anonimno. To je nešto vlast anonimno. Vlast je iznad zakona, da. A vlada je postupanje u skladu sa zakonom. I ne samo to, nego i izvan svake građanske kontrole. Tako je. To znači, kod nas vlast kao reč za vladu uopšte ne postoje, zato što kod nas... Terminološki nemate. Terminološki nemamo. Mi imamo vladu, mi nemamo vlast kao vlastodržac ili kao nešto koje je potpuno anonimno, koje je Kafka, sila praktično, neka. Koje je neka koje vaš kontroliše. I meni se čini da je vrlo indikativno zato što to je i vi ste orijentalni komunizam, zato što vi niste građanska društva. Razumete, gledate ovi javni ili službeni automobili, kada u Austriji je normalno da ako naš predsjednik hoće da jedi sladoled, on ide na ulicu, ima jednog telohranitelja, ali ide u prodavnicu i kupi sladoled i vrati se u kancelariju. To znači, taj ceo pompo oko protokola
pravila koje ovde postoje oko ministra i tako dalje, kao i u Sloveniji i u Hrvatskoj, to je kod nas nije tako razvijeno i sedite ljudi u kafanima. Pa mi smo izašli iz autoritarnog sistema. Sad to kažem, ova građanska svest je nešto gde da ljudi misli mi smo građani i nismo počinioci nekog sistema. Ja imam pravo kao građanin. Podanici mislite. To mora da se razvije. I treća tačka, ako ću vam da kažem, mi možemo da merimo vrlo brzo da li Vučić je držao svoje obećanje ili ne. On je jasno rekao šta ima. Ne, on je jasno dao jedan primer. Sada strani ulagač i ulagač, srpski ulagač čeka 170 dana na građevinsku dozvolu. Što je? U Austriji čeka da je manje od 30 dana. To znači, ako vi uspete da to skratite na 60 dana, onda vi postanete znatno atraktivni sa svaku investiciju u Srbije ili iz inostranstva. To znači, to je konkretna mjera. I to, vama kažem, je vrlo teško sa vas. Zato što to su te slojevi birokratije koje i zarađivaju na to, zato što vi nemate dobre sada. Sad čekajte, ja ću da vam sredim pomogli na to ta priča. Da, to je. Najbolji izvor za korupciju su loši zakoni i loši propis. Tako je. Ono što jeste... Recepti, to se namerno tako radi. Namerno se tako u Srbiji pišu zakoni, da ostave prostor za korupciju. E sad, to je već mnogo toga, mogli bi jedan scenar da napravim jednu režiju, ali tako, jednu dramu, zakonsku, zakonitu dramu. Ja sam ogroman, veliki ljubitelj nekoliko austrijskih pisaca, pre prvog Tomasa Bernharda, pre svega, koji nije, ne doživlja Austriju tako kao idealnu zemlju. Jedan od razloga koji on navodi u svojim romanima, i to je, ima jednu divnu rečenicu koja kaže, mi imamo samo katolike, ovde mi više nemamo ni Austrijance. Koja više nije tačna, zato što mislim da na drugom mjestu već su ljudi bez vere u Austriji. Ma ne, govorimo o uvođenju veronauke u Srbiji i u Austriji. U Austriji posle Hitlera i u Srbiji posle Miloševića. To su dva svemira, ne možemo to porediti. Ima drugih zemalja, nije, mislim, vi ste tu iz Austrije, pa je to vaše iskustvo. Ali, mislim... Dobro, Hitler je zabranjivo religije. Ne, radi se o tome, ako imate sekularnu državu, onda u sekularnoj državi ne bi trebalo da raspored časova mog sina, uzgred budi rečeno, dešava se... Uzgled budi rečeno, dešava se ono što je takođe, ako već pričamo o srpskom mentalitetu, poznatom po tome što kad vidi popovati se za dugme, što je stari štos. Dakle, dešava se to da se okreće, da je sve više dece na građanskom i da sve više kukaju nastavnici veronauke koji su pritom priučeni. Tu su, recimo, neki ikonopisci, ljudi koji su završili nekakve kurseve i tako dalje. Dakle, i oni sami kažu da nemaju... Jedni i drugi kuhari. Kako ćete kažeti da nisu školovani teolozi i tako dalje? Naravno da nisu, kao ne može biti toliko školovani teologa koliko ima škola i gimnaziju, za Boga miloga. Ali imaš nedeljnu školu, brate, pa idi ako te zanima verska nastava. Ili građanska nastava, što ne bi trebalo zove građansko, nego nekako drugačije, jeli? Ja se ne slažem s tim. Pa dobro, samo da ja završim, pa se vi posle ne slažite. Dakle, ima još pisaca u toj istoj Austriji. Recimo, pisac koji zove Robert Menase, koji je napisao jednu božanstvenu knjigu koja zove Zemlja bez svojstava, aludirajući naravno jednog još možda najvećeg. To je bio Robert Musil, ali ne Robert Menase. Niste me čuli. Dakle, ne, Zemlju bez svojstava je napisao Robert Menase kao aluziju na... Na Musila, da. Pa pustite me završiti. Kao da ste Srbin, za Boga miloga. Pustite. Pa dovoljno se nama, gospodin. Dakle, ponavljam. Robert Menase je napisao knjigu koja zove Zemlja bez svojstava, a aluzija je na Čoveka bez svojstava, slavni roman Roberta Musila, u kojem iznosi nešto što je strukturno-sociološki problem Austrije, koja je deo velikog germanskog korpusa, kao i Švajcarska. Ja to jako dobro poznajem zato što je kad je pozorište u pitanju, pošto je to moj teren i pošto se muvam po tim istim Nemačkama i Austrijama. E, dakle, mi nemamo ništa od toga. I oni koji bi hteli da Srbija bude deo velikog slovenskog korpusa, prosto moraju pregaze Bugarsku, nekako koja je član NATO pakta. Pa im to ne ide, da bi stigli do puta. Znači, sad smo nigde, ali tako? Ne, hoću da kažem, malo nije dobro tako paušalno govoriti. A recite mi, što je vaš problem sa veronaukom? Nemam ja nikakav problem sa veronaukom. Ja imam problem sa... Da kažeš da to je retrogradan proces, zbog čega? A sad sam rekao, u sekularnoj državi mislim da je retrogradan... A zašto vi smatrate da sekularna država ne može da uvede veronauku u školu? Ne, ne može država da uvodi veronauku. Ako ste vi vernik, imate nedeljnu školu, idite u Sunday school i upražnjavajte, učite bilo šta što želite da učite. U sekularnoj državi nema nijednog razloga da imamo veronauku, niti ono što se sada zove građansko vaspitanje, koja je jedna teška improvizacija,
odgovor na ovo koja je uvedena samo zato da bi se zabašurila ta stvar. Ja sam spominjao o tome da Đinđića, koga svi vrlo rado uzimamo u usta, ali takođe govorimo stalno o tom nečem što se zove na jednoj strani emancipacija, na drugoj strani retrogradni proces koji idu paralelno. Zato vam dajem ovu sliku, izvinite, ja sam, to je moj posao, ja se izražam u slikama. Zato vam dajem sliku nekoga ko posle 3 sata ekspozea, ma kako briljantnog, izlazi i čeka ga 10.000 organizovanih građana. 20.000. 60.000 organizovanih, ja sam pročitao. 20.000 je bilo. Pravo, ja tu blizu stanujem, nije bilo 20.000, verujte. Zato pošto ja stanujem tu, a po tim demonstracijama i raznim stvarima sam već mislim da znam. A nije važno, neki je bilo 100.000. Ali Hristijan, čekaj da vam govori. Sve primete u istom danu napad na javni servis koji je sa rečenicom vrlo primitivno intonirano da je reč o napadu na šefa te stranke. Prvo, moram kažem, pratim taj servis, nisam primetio napade. Danas imate tu transmisiju na drugim televizijama koje su zapravo pravi javni servis. Samo mi ne plaćamo pretplatu. Nisam ispratio ništa od tih sukoba. Imamo danas i imena već. Sad već znamo i koji su to voditelji na RTS-u. Dakle, imamo opet spisak novi, ko je nepodoban jer vređa lik i delo šefa vlade. Kako bi rekao, izvinite, to su političke poruke, može Catherine Ashton koliko god hoće da grli i ljubi Ivicu Dačića, kad prođe priča s Kosovom, čao, Ivice, čao, Keti. To nema veze sa realnošću. Da uključimo i Kristijan, a i gospodin Pavlović čeka. Samo dve stvari. Ja ne znam koje veze i Robert Menasi, Robert Musil ima sa ekspozeom od Vučića. Ima veze sa Austrijom, koju ste vi spomenuli kao dobar model. Ne, ja nisam spomenuo Austriju kao dobar model. Jeste, zašto da ne? To jeste dobar model za Austrijance. Austrija nije dobar model sa Srbijom. Može postoje neke stvari gde je... A čekajte, ali vi mislite da je recimo Finska bolja od Austrije kao model? Pominjali ste Skandinavce. Ne bi ja sad licitirao, nego govorimo o... To su zemlje koje imaju jako mnogo državne regulacije. To je bila kontrateza vama. Samo jednu rečenicu da znam. Mnogo mentalitetom dalje od Austrijanaca. Mislim, sigurno da je mentalitet opipljiva kategorija. Ako Srbija radi pametne stvari, on ne mora ponovo da izmisli vodu, nego prosto da gleda gde je zemalje Evropske unije su napravljene najbolje modeli. Naprimer, kod nas to je poljoprivreda i ekologija. U Finjskoj to je nešto drugo. Radi toga ili obrazovani, svejedno. Ako vi to radite, onda štedite svakako vreme. I samo ja hoću još jednu rečenicu da dodam radu vera nauke. Ja mislim da ta ponuda, to postoje ta ponuda u školama, ja mislim to je važno. Ja vama kažem, nije iz verskog razloga, nego da li to neko hoće ili neće. Ali hrišćanstvo i crkve su deo 2000 godine naše kulture. I radi toga ja mislim da je potrebno svakog da postoje neki školski predmet i ljudi nauči šta znači i vera. To znači ne mora da on mora da bude vernik, ali ako on ulazi u hram, da li program, očigledno ne poznajete program veronauke, kako je zamišljen u sebi. Ja znam kako je program zamišljen u sebi, ali ipak svaka porodica ima svoje pravo na svoju odluku. Ne možete uključiti gospodina Pavlovića. Pa evo da završimo. Šta fali tom programu, objasnite mi. Ma ne bih ja sad o tome. Ne, recite kad kritikujete, dajte argumentaciju. Ne, hoću da kažem drugu stvar. Na ovo reagujem. Dakle, nije tačno, ne radi se o slobodi. Zato što... Pa sad ću vam reći, evo, ja ću odmah da vam kažem, ne morate mi postavljati nikakva potpitanja, ja ću vam sigurno reći sve što mislim. Dakle, zbog toga što vi nemate, vaše dete ne može 45 minuta ili sada su časovi 40 minuta, recimo u školi koji ide moje dete, ne može biti bilo gde. Ono mora biti negde. Zbog veronauka može da bude, recimo, na građanskom. Ali ako se meni ne dopada, kao njegovom roditelju, ni program, ni način rada građanskog. Dakle, ja vam govorim o tome. Popodne, kao što idete na košarku, plivanje, engleski, stoni tenis, idite na veronauku, ali nemojte, za Boga miloga, da u zemlju u kojoj crkva ne plaća nikakve poreze, u kojima sve moguće olakšice, još finansiram svojim radom, koji nije 2,5 sata, kao što tvrdi premijer, to je strašna uvreda, evo, ja sam prvi primer, nek provede jedan dan sa mnom da vidi kako izgleda radni dan u javnom sektoru sa platama koje ne stižu ni do solidarnog poreza. Dakle, pa morate raditi 2-3 posla. Dakle, kad je to tako, u toj i takvoj zemlji stvarno ne vidim nijednog razloga da ja finansiram veronauku. Ili to finansiram ja, a ne crkva. O tome se radi.
I to je ključna stvar. Gorčin, suština je da vi ne prihvatate teistički pogled na svijet kao legitiman. Ma nije tačno, kako ste to zaključili? Ja vam govorim o novcu koji moram da izdvojim, da platim priučenog teologa. Imamo građansko vaspitanje koje afirmiše moralnu, ateističku moralnost. To nije tačno što ste... Ili jednu građansku. Građansku. Pa jeste ateističku. Nije tačno, onda vi nemate, nemate uvid u program. Pa kako ne imam petro dece? Pa onda pogledajte malo bolje šta radi. Koja nemam. Znači, imamo dva... Ali pazite, škola... Da afirmiša ateistički pogled na svet. Znači, postoje dva pogleda na svet. Izgubili smo dosta vremena. Postoje mnogo pogleda na svet. Imamo dosta drugih pitanja. Postoje dva. Jedan koji veruje u transcendentalni, drugi koji ne veruje. Nije tačno. I ja verujem veoma mnogo... I to su potpuno ravnopravna pogleda. Izvinite. Evo, zaboravljam gospodina države. Obaveza je države da moralizuje omladinu u jednom od dva na pogleda. Moramo da uključimo gospodina. Vi odričete teistički pogled na sve. Da moralizuje državu. Nego šta je? Obaveza je pa čije? Pa vi ste zastupali neku vrstu liberalnih ideja. Država je... Ne neku vrstu, nego evropske liberalne građanske ideje. Odlično. Znači, država je servis koji ja plaćam da završi neke poslove za mene. Tako je. Da mi vaspita dete. Kako može država da mi vaspita? Ja. Stadion da vaspita dete. Ne, ja. Ali vi niste pored deteta, vi ste u vašem pozorištu, vi radite 3-4 posla, rekli ste. I ustižem da budem sa svojim detetom. Moje dete čak ide na neke od tih poslova. I ne samo moje deca, nego sva deca vaspita. Drugi ljudi moraju da rade. Drugi ljudi moraju da rade i moraju da prepuste vaspitavanje svoje dece. Ne državi, nego učitelju. Kao čoveku koji brine o vašem detetu. Učitelj nije vero učitelj. Učitelj je jedna stvar. Čekajte, znači, onaj ko predaje biologiju, on jeste učitelj, onaj koji predaje veronauku, nije učitelj. Ja mislim da vi možda imate previše dece, pa nemate dobar uvid. Ne. Malo ste se pogubili. Vi se ponašate komunistički. Pa ne, vi se ponašate kao, kako bih rekao, kontradiktorni ste. Vi ste retrogradni. Zastupate, sigurno. Vi ste retrogradni. Apsolutno. Dobro, ovdje zastavljamo. Izvinjam se. Ako ste vi liberalni, ja sam... Vi imate postkomunistički pogled na svet. Ma ja imam predkomunistički pogled na svet. Ovdje zastavljamo, gospodine Pavlović, izvinjam se. Reforma obrazovanja, čitavog sistema je na dnevnom redu i diskusije o tome će biti, uključivi programe, dakle, svi su oni podložni. Ali reforma mora biti celovita od vrtića do akademije, integrisana i kada se dole menja, znači, uvodi se matura za osmake, pa onda za gimnazijalce, a fakulteti, te su sad i privatni, upisuju po nahođenju po biznisu velikog broja. Što ne mora bude slučaj na svim fakultetima, naravno, imamo to i na državnim fakultetima. Jedne kad sam ja studirao, bilo je 100 nas, a sad ima 1000 na tom istom državnom. Državni fakulteti sami organizuju prijemni ispit, pa čemu onda matura? Dakle, sve to mora da bude integrisana u jedan paket mera, koji kada se stavi na 100, tu više diskusije nema. Ali pazite, taj državni fakultet koji su ja studirao upisao, upisivao je nas 100 na sva 4 smera. Sada upisuje preko 1000. Zašto toliko veličamo tu državnu priču oko tih fakulteta? I to se iskazalo da je bilo korupcije, i tu se iskazalo da je bilo prodaje ispita, i tu se iskazalo da je bilo prodaje diploma ranije. Imali smo primjere nekih ozbiljnih škola, neću da ih pominjem, i sada imamo jednu priču stalno o tim državnim fakultetima. To je jako čudna isto priča. Naravno, postoji austrijski model gdje prvu godinu svako može da uči. A ima i zloupotrebe privatne svojine od strane primitivnih vlasnika fakulteta. Znači, potpuno se sve izmešalo. Znači, po sve se i zloupotreba državnog obrazovanja. Ko bi trebalo da reguliše taj segment? Meni snažna država. To je ipak država. Ja se slažem, a ne da moralizuje omladinu. Izvinjam se što sam spekao. Šta imate protiv da se Bože zapovesti? Evo, gospodin Pavlović, izvolite. Ja ništa, samo da se neko počne pridržavati prvih pet. Evo, krećemo. Najveće domete u reorganizaciji države napravio je kralj Aleksandar 1929. godine kada je ukinuo ustav, raspustio parlament, kralje, između meni naroda nema posrednika. I to je trajalo, koliko je trajalo. I ustav iz 31. godine. Naravno, ustav i tako dalje. Kada je Aleksandar pao? Vrlo brzo taj plod njegovog rada se raspao, sporazum sa Hrvatima nije postignut i tako dalje. Postavilo se pitanje šta je to, kako to da ta energija, ta diktatura nije uspela, kad mu niko nije smetao. Ispostavilo se da su isti ljudi koji su doveli do stanja 29. godine, manje više, nastavili da sada u novim okolnostima sprovode novu politiku. 5. oktobar. Sa istim ljudima. Ja ne verujem da država može da napravi velike pomake.
ljudi pre. Ili imaju pravo da se menjaju. Ljudi, je tako? Ljudi mnogi postoje. Su se promenili. Ne, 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 ljudi imaju pravo da se menjaju, ali dajte nove ljude, novu energiju, nova iskustva, proverene ljude na nekim drugim poslovima, grupni rad, timski rad, i ja mislim da tu može biti rezultat. Ono što nas... Jedan čovek ne može da preobrazi Srbiju. Ono što nas jako prečuje, to je jedan deo veliki, ajde da kažem, deo priče u posljednje vreme koji se pokreće oko sada ga zovu Veliki rat, nekad smo ga u školama zvali Prvi svjetski rat, znam da je to mogu da poredim. Od 39. godine stavle. Je on dobro. Prvi svjetski rat. Od 39. Pa da, sada je šta? Bio veliki. Od tada je bio veliki. A zašto mi sad zovemo veliki? Moda. Moderno nešto. Zašto nije bilo drugog? Bio samo jedan veliki. I nema trećeg. Dobro. Česta su tumačenja ko je kriv, ko je kriv. Da li je to Gavrilo Princip? Da li je to ovaj? Da li je to onaj? To su neke, ajde da kažem, kratko ćemo o tome. Moramo prosto, da li je to austrijski ekspanzionizam? Da li je to, ajde da kažem, narastanje male Srbije? Šta je sad tu konačno? Vidjeli smo, ajde da kažem, ovog Habsburga, našeg, jel tako, koji se izjasnio da su nacionalizmi doveli do toga, da niko pojedinačno, niti niko kao nacija nije kriv. Ajde kad to pogledamo. Šta može to da se, to je, ajde, jedan stav koji je onako vrlo izbalansiran i kažemo, ajde, uravnotežen u odnosu na mnoga tumačenja, što u regionu, što okolo. To može da nas opteriti, jel tako, u perspektivi ta tumačenja tog svega? Može, ali Srbija ne sme da reaguje na izjavu potvrđenog istoričara da je Srbija kriva za prvi rat. Pitanje krivice za prvi... britanskog istoričara, ali tako. Pa jednog, da, Australija, da. Ali pitanje krivice za prvi rat je postavljeno neposredno posle njegovog završetka. Dobro. I Nemačka je eksplicitno označena i potpisala je u Versaju da je kriva za izazivanje Prvog svetskog rata. Dakle, to se ne može svesti na jednog čoveka, na jedan akt, na Gavrila Principa. Znači, u pozadini deluju puno tih sila koje su nevidljive, interesi ukršteni, imperijalni i uglavnom je to tako. Jer Austrija objavljuje rat Srbiji. Rusija u četiri okruga, da tako kažem, pogranična, sprovodi delimičnu mobilizaciju. Nemačka na to odgovara svojom mobilizacijom, ali Nemačka napada Belgiju, a ne napada Rusiju. U tom početku. Pa tako je počeo dana. Prvi rat. U 2-3 dana. U 2-3 dana, to je suština. Dakle, vidite, ona Belgiju napada da bi ušla u Francusku. Dakle, Srbija je pre žrtva nego vinovnik toga. Ali naravno da niko normalan ne može da spori da je to akt, atentat koji je... Dakle, neprikladan čak ni za to vreme. Pa čak je Srbija originalna u tadašnjem trenutku osudila taj akt. Tankosić, koji je u ultimatumu označen da je krivac, on je smesta uhapšen. Dakle, Srbija je bila spremna. Ali, o tim temama, dakle, trebaju istoričari da razgovaraju. A ne da se modernizuje taj rečnik i da sada, i sada iz 90. godina imate poslovično taj pogled na Srbe, na Srbiju, na sav haos koji je nastao 90. godina i da određene modele ili frustracije ili šta god prenosite na događaje iz 1914. Srbija 1914. i Srbija 2014. to nije isto. I 91. nije isto, tako. I 2001. Evo, Kristijane, kada čujete ova tumačenja i tako dalje oko tog Prvog svjetskog rata, različite su to tako teze. Meni, izvinjam se, ali meni to je sve jedno. Ja vama kažem isključivo radi čega. Zato što ja živim sada, mi živimo sada u 2014. godine. I ako ja sam bio Srbin, ili ako ja sam bio Rus, ja sam samo razmislio o tome kako je moguće da mi smo podvedili od dva svjetskog rata i živimo još uvek gore nego poraženi koji su iskubili ove ratove. Zašto onda je nešto očigledno nije u redu sa unutrašnjim i spoljnim politikom koje su vodili pobednici. Razumete, meni je sve jedno da li je oslabila kriva za prvi svjetski rat, meni je suštinski kao Austrijanac. Kako se živi? Meni je samo važnije da mi bolje, meni nije važno da mi bolje živimo nego vi, nego meni je važno da mi dobro živimo. I ako sam ja bio bi sada Srbin, ja sam se bavio više sa savremenim problemima nego sa pitanjem da li je sa nas Gavrilo Princip je heroj ili nije heroj. I ako vama već mogu nekoga preporučim iz Prvog svjetskog rata, onda to je bio Archibald Reis, koji kao nemački lekar ili švajcarski lekar bio uz vas celo vreme, celog rata, koji je pisao, meni se čini najvažnu
knjigu u srpskoj istoriji i to je Čujte Srbi, čuvajte se, zato što on jasno opisuje vaše vrline, vaše mane i iz te stvari možete znatno više da učite nego iz pitanja da li je sada Gavrilo Pinčić je heroj u pice ili šta. Ja mislim ako mi sada na ovom prostoru ponovo počnemo da politiziramo i tu priču, onda se vratimo tamo da ne proslavimo za jedno slavimo. Mi počeli, već su neki počeli, ali ovo je jako važno da ovako, na primjer, samo, samo razumete, ja mislim, samo dozvolite da to nam je nešto kao vi ste rekli. Ja mislim da je s reformom obrazovanja koje ste vi rekli izvanredno važno. Ja vama kažem, ali vi imate prosto previše fakultete, premanje ospredne profesionalne škole, te naučite, na primjer, poljoprivrede, sanatlije, sa tako dalje. Znači, to je kod nas izvanredno razvijeno. Ali ako vi nemate uopšte kontinuiteta, vidite, od pada Slobodana Miloševića, ja sada doživljavam u Srbiji 9. ministar za poljoprivredu. 9. Znači, svaki ministar poznane 14 godina bila u funkciji manje od 2 godine. Kako onda vi hoćete uopšte implementirati ikakvu strategiju? Projete koliko ministara obrazovanja ste imali, koliko ministara i drugim sferama. Vama treba i kontinuitet stručnog kadra i ministra da oni implementiraju neku strategiju. Ako to nemate, onda nikada nemate poljoprivredu. Vi ste da iskoristili jednu priliku. To je jačanje institucija i samo jake i autoritativne institucije, autoritativne po znanju, ne po, mogu da naprave stabilnost i da sprovedu određene reforme. U protivnom, ako vi sve fakultete strpate u isti koš i nijedan nije dobar, ili ne znam, svi činovnici u Ministarstvu prosvete nisu dobri, onda tu rezultata nema. Imamo jedan jako opasan trend. Imamo proglašavanje fetiša državnog, imamo napad na sve privatno i imamo, to je jedna jako opasna stvar, imamo s druge strane zloupotrebu privatnih fakulteta i zloupotrebu državnih. I tako dalje, imamo primjere da na državnim fakultetima mnogi profesori... Da, na državnim fakultetima mnogi profesori ne dolaze na nastavu, ne pojavljaju se čak i na ispitima i sad to fetišiziramo kao nekakvu vrstu bogova. Tako da bih hteo malo da se to izmeri. Ipak, moram iskoristiti priliku, Kristijane, izveštavali ste se raznih područja, znam da ste sada bili 3 mjeseca u Ukrajini. Vratili ste ovu krizu oko Krima, izdvojili ste Krim kao neku razliku u odnosu na istočnu Ukrajinu. Da li će tražiti od nas da se izjasnimo oko te priče Evropska unija ili bilo ko? Danas čujemo kad nešto kaže nećemo tražiti da se Srbija odredi prema Rusiji i Evropskoj uniji, tako? Uvijek niko od nas neće tražiti ništa oko Kosova, neće oko ovoga tražiti niko od nas ništa. To neće javno. Da. Nejedinstvo u okviru Evropske unije oko Rusije i Ukrajini. Je veće nam ovdje, tako? Je tako jako, to vama, Evropskoj unije nije više treba Srbija da se izjasni o tome, da ne nađe sednički jezik. Pa, i to je naravno logično, vidite, Bugarska zavisi 99% od uvoza ruskog gaza. Kipar zavisi od kredita koje je dao Rusija. Razumite, Nemačka od čega zavisi? Nemačka, napazite, prostoje procene da ako dolazi to ospune sankcije, u Nemačkoj može da izgubi 600.000 ljudi svoje radno mjesto. To znači, ta cela kriza je tako opasna sada, zato što ta kriza može stvarno da osporava svaki oporavak eurozone i onda stvarno Srbija ima i svoje probleme. Ali ta Srbija sada mora da reši... Znači, ta vrsta priča će se preliti na nas u smislu, ajde da kažem, te priče oko stranih investicija, čuda, ako Evropska unija doživi ukrajinsku krizu punom. Ali ta srpska politika mora da se izjašnjava i oko Ukrajine. Ja mislim, to je sada stvarno nije tako više, tako značajna zemlja je Srbije, da Evropska unija sada čeka i da Srbija reši ovi problemi ili izjašnjava šta će biti. Dobro, kada je reč o Ukrajini, razlikujte Kipar od istočnog dela Ukrajine. Pričali smo jednom delu... Krim, da, izvinjam se. Evo, čuo sam Kipar, ruske pare, pa sam pomešao. Izvinjam se gledaocima. Krim i istočni deo Ukrajine, u čemu je razlika? Konkretno je ovo tu da čujemo. Kažete da Krim ajde manje više... Meni se čini što ja se bavim vrlo dugo sa Ukrajinom, što ja sam studirao i ukrajinski i ruski jezik, ali ja, meni se čini da Krim je bila jedina područja gde stvarno imate većina ruskog stanovništva. To znači tamo, iako taj referendum je bio bi potpuno slobodan i fair, ja mislim većina je da se izjašnjavala sa Rusiju. To nije više tako ista situacija na istoku i na južnoj istoku Ukrajini. Sad što na Ukrajini ruskojezični ne znači da vi ste sa Rusijom.
što postoji mnoga ljudi u Kijevu, na primjer, koje priča, koje ima materni jezik, ruski jezik, koji su sa Ukrajinu ili su baš bili ukrajinski nacionalisti. To znači, na istoku i na jugu... Identiteti su pomešani. Identiteti su pomešani i osim toga tamo stvarno, kada sam ja bio zara tamo, nisam imao utisak da tamo stvarno većina hoće sa Rusiju, što Donbas praktično sa Rusije nije potrebno. Rusija nema mankosti od čelika i od ugla, to je proizvodi Rusija sama. To znači, ako Donbas je važno kao izvođač, je važno sa Ukrajinu, ali ne sa Rusijom. Dobro, ali kada pogledamo sad sva ova dešavanja, vidimo žestoku krizu, ipak ljudi ginu, sukobi su i u Donjecku, vidimo sukobe i u onom Slavjansku, vidimo sukobe danas i u Harkovu, vidimo različite vrste, ali kažem, stravična kriza tamo. Ubijen je gradonačelnik danas u Harkovu. To je čuda priča. To nije tako čudna priča, zato što sa to postoje dve stvari koje moramo da znamo. Prvo, naravno, ukrajinska država ili nijedna ukrajinska vlada nije uspjela posljednjih 22 godine stvarno da reformiše Donbas i da poboljšava tamo situaciju. Zašto, naravno, ako vi ikada bili u Lugansku, tamo u samom centru imate asfaltirane putove. Kilometar od centra već imate rupe u asfaltu i kilometar i po nemate više asfalta i to je grad od 500.000 ljudi. Ni osim Kosova ili Albanije poslednjih pet godina, pre pet godina nisam vidio tako lošu infrastrukturu kao sam vidio tamo. Onda imate, to je bila centar industrije i vrlo važno za Sovjetski savez. Tamo imate tako mnogo nereformišene rudnike i tako dalje. Tamo to izgleda, tamo je Krakujevac pre Fijata, to je bila bajka od toga što vi imate tamo. Tamo je tim železaru koje proizvodi 50% za rusku državu u vreme Sovjetskog zaveza. Tamo radili 22.000 ljudi, sada radi 13.000, potrebno su bili bi 8.000. I taj znači grad, socijalna bomba. Upstvarici. Socijalna bomba je da je grad potpuno zavisi od ove železare. To je Smedar. I jedan da... Da, ili Smedar, da, Smedar, da. Da kao taj znači, jedan specifičan problem koji je... To je vrlo specifično i naravno imate i umešanje različite vojske i desantne vojska i tamo. I ima još jedan detalj, dakle, rušenje vlasti na ulici. Da, naravno. To je okidač koji da. Je Ukrajinu... Rušenje, mislite, predsjednika na ulici? Da, da, predsjednika i ukupne vlasti. Kako je gospodin Turčinov došao za predsjednika? To je suština. Dakle, poigravanje sa voljom naroda, da povod, demonstranti, ti isti demonstranti sada rade nešto drugo. I to je destabilizovalo Ukrajinu. Dobro, ona priča sad o izborima. Imali smo priču koji je naručivao snajperiste, koji je radio što šta. To su sad, ajde, različite vrste tumačenja. Uvek u takvih situacijama. Znači, vlast se dobija na izborima, ne na ulici. Dobro. Potpuno bankrotiran politički sistem. Gde se oni svake godine tuku u parlamentu, lome vilice. To je stravična priča, nadam se da mi... Znači, u takvom jednom ambijentu nije čudo da na ulici, nije čudo da na ulici se preuzme vlast, nije čudo da dođe do ovakve reakcije. Sve to je proizvod tog bankrotstva, tog političkog sistema. Mnogo vam hvala na večerašnjoj emisiji. Hvala svima. Hvala vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Ovde moramo završiti, sledeće vesti u 22 sata. Prijatno veče, budite u studiju B, vidimo se sledećeg ponedeljka.